Pobedničku karikaturu Kragujevčani će videti na ovogodišnjem salonu u našem gradu u okviru oktobarskih svečanosti. Pored iranskog karikaturiste, žiri je zlatnom plaketom nagradio Omera Gama iz Turske. Srebrna plaketa ovogodišnjeg salona dodeljena je Pavelu Kuzinskom iz Poljske, a rad srpskog autora Aleksandra Blatnika osvojio je bronzanu plaketu. Žiri 17. salona antiratne karikature, kojim je predsedavao karikaturista iz Portugala i direktor Međunarodnog festivala karikaturista Antonio Antuneš, a koji čine i karikaturisti Jugoslav Lahović, Špiro Radulović, Tošo Borković i direktor salona Miodrag Stojilović, doneo je odluku i o karikaturama koje nagrađuju gradovi pobratimi Kragujevca. To je za mene normalno, imam već to bogato iskustvo u radu žirije i uvek je to neka naša međusobna borba da naši favoriti što bolje prođe. Svi nagrađeni radovi naći će se na ovogodišnjem salonu u Kragujevcu, koji prema rečima predsednika Skupštine grada Saše Milenića, zamenika predsednika Saveta salona, predstavlja najprepoznatljiviju manifestaciju oktobarskih svečanosti u Kragujevcu. To je zapravo najprepoznatljivija manifestacija koja u svetu pronosi ime grada Kragujevca, vezano upravo za kulturu mira i poruku tolerancije. Odziv autora na ovogodišnji konkurs salona je rekordan. Najveći broj radova pored naše zemlje pristigao je iz Irana, a bilo je i nekoliko iz Australije. Prema rečima članova žirija, radovi odabrani za izlaganje, posebno oni nagrađeni, pokazuju inspirativnu raznovrsnost u osudi rata i upozorenje na njegovu pogubnost.